mleko. Kažem ja, šta hoćeš, vice, jebote, vice, čači. Vice, što je tvoj sin posio, to je Niklo. Oni ne vole žensku decu. Ko Crnogorci? Da. Ja sam čuo da je Milačić, ne da su ti Krkaljići, da ovaj dobio. Bio prvo čerku i da je bacio čerku u septičku jamu. A njegov dobio čerku i onda kasnije dobio dva sina. Mog unuka Miše i Nemanje. Da, oni, sva sreća, bili su muški. znam i njih. Da, slušaj ti. Mišo To su Krkaljići. Što Krkaljići? Nisu Krkaljići, Mirkovići. Deda Milačić je Dragu u Vrbasu radio. Njegova je žena rodila čerku, ubio ženu i dete i sebe onda pokubio. Jeste. Oni su... Da nije ženski dece, ne bi imali ko bi rađao, muškarci. Da. Pa da. To ti je to. Ko će da izdrka? Oni ne vole žensku decu, oni ne vole. Da, Crnogorci su pederi. Ali to da ubijaju... Crnogorci su pederi. Ma sve. Ma Crnogorci su pederi, ne vole žene. Ma njeve su žene mučenice. A oni su svi homoseksualni. Da, jebo i Tile koji napasuje. Ko je Tile? A priznali Kosovo? A priznali Kosovo? A Tito, da. Tito u ravnom selu, sve su to Crnogorci. A Tito Vrbas je bio pre. Pa da. On je tamo živio u ravnom selu? Pa da. Stvar? To je sve mafija ova naša. Da, jebo i Tile. Pita li to neka regija Marama? Moja Stara majko, to regija Marama. Marama moja, to je... Regija, da. Da. Jes? Nosi stara majka mora da ne... Bob Marley, da. Da, tako nosi. Bob Marley, da. Da. A ne, što sve to gore? Znali Bob Marley? Pa On je restrikcije. isto iz ravnog sela. Ne znam, ja sviju sine. Bob Marley, onaj, imao je dugačku kosu. On je od Krkaljića. Krkalj. On je tu vaše godine. Zvali su Samo ga... što ni on nije živ, drugirao si on. Boban. Ne znam. Boban Marlić. Ali on je od Krkaljića. Ne, od Marlićevih. Ja sam došla sine tu u Novi Sad 58. Pa Boban Marlić je živeo do 72. ili 71. nešto. I onda kad je ono bila kolonizacija, onda su oni Ja su otišli vraga, oni su se nafukali. Pa da. Nafukali. Ali vam ostavio Maramu. Bravo sine.